su svakako svakodnevno košenje zelenih površina. Trenutno smo u centru, trgu Republike u Tijabari. Krećemo posle Park Ej. Tamo je oaza mira, rekla bih. Tamo su sada u cvetnim lejama pojavile i procvetale u velikom broju žute kane, tako da je i to jedan ambijent sam za sebe jako lepo. To su nam dnevne aktivnosti. Znači, tretiramo razne vrste žive ograde, od šimšira, od berberisa i ostalih. Od napadnosti su, vidim da i građanstvo dosta pita, interesuje se šta je to. To je jedna vrsta smotaca, tako se zove, i pojavljuju se te štetočine i treba da uprskamo protiv njih, tako da i to danas radimo. Na stadionu takođe bacamo đubrivo na svim terenima i prašimo cvetni rasad, orezujemo žibicu, zaštićujemo od raznih štetočina i od vašiju, kosimo, zalivanje, hvala Bogu, izbegli smo ovih dana, eto, to nam je dar s neba, s jedne strane je dobro, s druge strane nam remeti neke poslove, i jedna trenutna aktivnost koja će isto biti jako lep potez, da radimo veliku stazu od Bekatona, park 22. divizije pored grada Štičke reke, on je veliki zeleni potez, pa s jedne strane postoji staza od Bekatona, sad je radimo prema ulici glavnoj, skinuli smo tu ogradu od drveta koja je bila, naravno da ćemo je obnoviti, ofarbati, presrediti, i kad se bude završila staza od Bekatona koja ide podužno, kompletne zelene površine, onda ćemo je vratiti.